Dan 53. 10.02. Jutro. Treći dan nedeljnog zadatka paučina. Svuda po kući velikog brata je isprepletena paukova mreža koju ukućani ne smeju da dodiruju. Imaju pravo na 33 greške po danu. Međutim, ukućani su samo u toku proteklog dana napravili 101 grešku. Ukućani se ovog jutra bude uz pesmu grupe Just Searching. Running fast, running fast, running fast. Oh my. Running fast, running fast, running fast. Could you feel the way I feel? Could you see the way I see? Fantasy, a beautiful journey for you and me. Whatever I feel it for real. I'm trying to say, come with me. Ne brini se, samo sebi se ti obudi, voda će. Evo ti imaš ovde nečije, punu flašu. E da, vitamin C, ona tabletica. Pa to stigli smo do stadiona, pij što nađeš, što ne išao. Pa neće dugo da traje, da sam bišao, već se površeno. Veliki brat je pozvao Sanju u ispovedonicu. Sa kim si se od ukućana za sada najviše zbližila? Ženska ekipa mi je totalno fina. Ženska ekipa, čitava, čitava, Jadranka,
Jadranka je isto divna žena, Daliborka mi je super. Dok sam bila na polju, mislila sam da možda malo folira, jer stvarno se ni sa kim nije pokačila ovdje, da ja znam šta sve ostalo. Međutim, kad je upoznaš, tačno vidiš da je jedna smirena osoba i samo kontrolu veliku, veliku ima. Daliborka, Jadranka i Sava su u kuhinji. Udari, udari, udari! Ti to nisi već opipala. Nisam ga pipnula. Pa ti kasniš. Ko Čiro? Kasnim 100 godina, Jaco. Ko Čiro, moja Daco, moja nikad se ti udar neće. One sve već opipale. 10:42. Devojke su u ženskoj sobi. Dragana se doteruje. Ja već dva dana izgledam ko špijuna. Pa svidjela ti se ta uloga. Majke. Veliki brat je pozvao Ivana u ispovedaonicu. Veliki brat ga pita za atmosferu u kući od ulaska novih ukućana. Dosta toga se izmenilo. Dosta toga se izmenilo u kući posle ulaska i izlaska. U odnosima, da, među ljudima. Ja sam se, naravno, prvi dan, ono, prva dva dana povukao, jer sam osjetio konfuziju i neku i napetost i nervozu i mnogo stvari tu uticalo. Ali evo, sad sve okej. Okay. Samo je stvar navike. Treba mi malo, ja malo slabo, kasno palim. Treba mi vremena da se naviknem na neku novu situaciju. Eto. Svak voli da živi. Šta to leti tu? To leti? Ne. Njemu nije ništa. To je vadeni leptir. Ej, jes k***. Da je Maja tu sad i odmah privukla ga i vadila ga. A bi vraga, i ona ubija stršljene. Ali to je leptir, nije stršljen. Kakva razlika? Mene to ne biti. Kako? Kako nije razlika? Leptir je nešto lepo. Ja se izvinjam što... A što stršljen je lijepo? Pa zato što stršljena možda umreš kad tu jede. Zato jako nije lepo. Može i leptir umrijeti od nas. Znači, i čovjek isto ne valja. Meni tu nema veze. Svi da voli da živi. Ne možeš, Edine. Tako gledajte, sad ne preteruj. Sad treba da ubiješ sve što od čega može strati. Svi ste borci za životinska prava. Ajde, ne seri. Nisam ja bura za životinska prava, ali ne dam reda. I stršljen je dobar. Jeste, do jaja je stršljen. Baš. Maja mogla da umre od stršljena do jaja je. Ajkule, sve zmije treba sve ubiti. Da. Da li si strog prema sebi i ostalim ukućanima? Ne znam da sam strog, ali se trudim da zadržim neki nivo. Dakle, uključeniji sam. Mozak mi je... Sad sve manje i manje uključen, ali je uključen. U početku je bio ono... baš uključen. Sad sam počeo ja da lupetaram. Karlo mi je rekao, ma lupetaj slobodno. Koliko Giancarlo ima utjece na tebe? Giancarlo nema utjece na mene. Ima samo... Samo nam se poklapaju stavovi, razumemo se i to je to. Dakle, nema neki utjecaj na mene. Evo baš gledam sada, šta bi on mogao da utiče na mene? Sukobe nam se nekada, neki stavovi, ne mogu da dođem do reči od njega. Znači, on kad priča, priča i jedva da dozvoljava sagovorniku da kaže nešto. Povučem se, vidim da nije u pravu nekada. Povučen se šta da se raspa, pa i on isto tako. Ukućani su izašli u dvorište da uživaju u suncu. Nismo mi jedini na ovoj planeti. Pa nismo. A ponašamo se kao da jesmo. Nije istina. Mi smo na ovoj planeti primarni. Dragana i Jadranka razgovaraju u dvorištu o Savi. Joj, Savo. Ej. A žuri. Žuri, ja. A nije mi toliko smotan koliko mi se na prvi mah učinio. To nije. Njevo, baš je zgodan lik i to. Malo ćemo mu usta, lupćemo u šamarčinu.
Ali sam kad se nasmeje, jes videla? Ima nekako... Ne, pričamo o nečemu drugom. Ima tu nekako... Kad se nasmeje... Meni kao skroz da mu... simpa, baš simpa. Jeste, odličan. I dobar je, duševno je dobar. To je najbitnije. I onda ni odmah lepši. I da je ružan ko majmun, odmah je lepi. Kad neko ima unutarnju lepotu. Nije zlao uopšte, ni malo. Bar nisam primetila za ova tri dana ništa, nikako zlo u njemu. A ja volim takve ljude. Zgodan je, baš zgodan. Deo Ukućana je u trpezariji. Sava se probija kroz paukovu mrežu. Probaš jednu, molim. Katastrofa, jel? Dobri su nam došli ljudi, dobri. Ova Saška mi se isto mnogo sviđa. Vredna je. Savo je za radnu akciju. Važi, evo ja popijem kafu, peremo dvorište. Šlauh, tu i metlom. Joj, kako me sad nešto odjedno. Mane, gde ti se ukrutilo, Savo? Ovo je baš zajebano, brate. Ovo je baš zajebano. Ajde, pravo mjesto i kafu. Joj, ne mogu da se pomeram više. Nek se ukruti ti treba, pa ne moraš ni da radiš. Dragana rekla. Ukrutila se. '15:10. Ivan, Edin, Nikola i Giancarlo su u dvorištu. Dragana i Sava su takođe u dvorištu. Razgovaraju o Ivanu. E, nas isto kod nema, slobodna vi. Nem ja, šta sad tebi kritika, je to sve dokumentovano. Znači, prvi 7 dana, bukvalno, ono, niko sa njim nije pričao. Čisto ono, naš. Osim Karla, eto, Jelena mu je bila kao prvi 7 dana najbolji prijatelj kad smo imali taj zadatak. Jebo ti rekao, nema s kim, nisam ostvarila komunikaciju, znači sa svim živim ljudima, pa nemoguće da ne mogu sa njim. I malo pomalo, znači, sa njim ostvarila jako dobro komunikaciju, mislim, dobro. S obzirom na osobu koja jako, jako malo govori, škrt na riječima, znači ja sam sa njim odličnu komunikaciju ostvarila, da znam nešto o njegovom privatnom životu, znači izvan ovoga. I odmah je krenula zajebavanja, aha, njih dvoje, Dragan i Ivana. E, sad ću vam rekao, ja raspalit maštu. Znači, pa krenula sa zajebanicijom. Ja sam gledala, Ivane, znaš, porekao, mislite šta hoćete, ja znam šta je. Međutim, on je jako, jako povučena osoba. Jest, jako je dobar, znači nije ono iskvaren. Dobra, ali je povodljiva osoba. Ima uticaj, na njega se može vršiti uticaj. Ne, ja s moje strane nisam htjela nikada utičem na njega, na ovo ne pada mi na pamet, jer ja mislim da momak ima dovoljno godina da stariji od mene, da ja na njega vršim utjecaj, ne pada mi na pamet. I uglavnom, znači, došlo je do toga da jednostavno on s vremena na vrijeme nekako uđuti. I samo se povuče. I ja njemu, šta je ništa, šta je ništa, okej. Okay. I tako, znači, nekih 2-3 dana ta hladnoća s njegove strane traje. I ja ono škuliram. I opet poslije par dana je sve okej, okay, super, dođe on kod mene, masira mi noge, češka mi, ne znam, legne kraj mene, mi se gnjavimo po krevetu, bacamo se ono. I opet hladnoće. I tako par puta za redom. I jebe ga, sadaš, ako sam ti prijatelj i ti men, ja smatram da ta barijera ne treba da se pravi. I distanca. On je meni par puta rekao kao mi moramo napraviti distancu. Kakvu čovječu distancu? Čemu? Da ne pričamo. Da okrećemo glavu jedno od drugog, šta ne razumijem. I to je bilo znači tako, malo ovako. I meni pukao film neko večer, ono kad ste vi večer ušli. Znači se je krenula ovo ono za jebancija, bla, bla, bla. I mislim se... Nastavak u drugom broju, dok ovi se malo raspričaju. Mene kad su pitali, šta ako se zaljubiš u kući? Šta, zaljubim se, pa šta? Pa ako imaš momka? Pa šta ako ima momka? I ako se meni to desi, ja ću jednu otići u ispovijed, da on će reći, slušajte ljudi, imam jednu poruku za svog momka, molim vas, emitujte mu, da zna. Prije nego što ja uradim nešto. I on rekao, izvini, to deslom se, ako hoćeš ubij me, ako hoćeš prokleti me, poželi mi sreću, šta god hoćeš. I tako bi radila. Ili ja ne mogu kontrolisati svoje osjećaje. 15:43.
I will need you through the mystery. Najgori mi oni bukovi. Tvoj najbolji. Ne, ne, ne. Forever you be. Kroz sampler onaj, brate, kroz cep, to mi se sviđa, uh. Gore, dole. Al, improvizacija. Reverb, brat. Edi! Pondao. Daliborka i Ivan rade trbušnjake u ženskoj sobi. Društvo im pravi Sanja. Edin i Nikola su oduševljeni jer je Aleksandra rešila da pokazuje Jadranki vežbe u dnevnoj sobi. Idemo. Edine, digni pogled, nisi ti kamera, sumiraš dođe. Najprirodnije je gledati ravno, pa šta ufatiš, ufatiš. I to se ne broji. Idem ja na moje omiljeno mjesto. Slab mi je pogled odavde. Nije ovo džabe omiljeno mjesto moje. Znao sam ja da će mi se isplatiti. Kad tad? 50 epizoda sam čeka televizor da mi dođe u kuću. Dva guza kod dva obraza. Niđo! Žute se! Nešto nisi Dacu baš tako gledao. Daca mi je previše pljasnata. Ne volim ove isporodice pljasnati. Ali ove okrugle jabučice, to je već nešto. Ove moram i vrada pridržavam. Idemo. Tako je. A imaju neke vježbe za dupe ovdje ili ne? Čuti, bre, Niđo! Kako si odrad? Gledaj joj u guzu i čuti, šta? Sve ćeš da vidiš. Pa ne mogu da mi stanu oči jedinove tamo. Evan će da ih stavim. Neka ne izvlači to, znaš kako ti ljepše kad ovaj upala. Bolje te kad... Do izražaja. Sad ruki na kukove. Krug. Gde se ranije bila? Jo, režio, što je ubacio 50 neku? Ne bi se ovoliko udeblju. Prva brzina. Idemo. To, mačko. U prvoj brzini smo stali. U prvoj petu sam me došao. A u Bigi, šta ti radiš ovim našim momcima? Ovim našim nebovima. Idemo. Samo. Druga. To. Sad ovako, glava nazad, da kukove guramo napred. Polako. Ooooo, daj vode, daj vode. Jo, ovo je loše za srce, ljudi. I poslije smo mi odvrati. Šta sve nema u Božjoj bašti, majko moja. Ja ću vežbaš. Aj, jebi ga, šta da ne? Brzo izaćeš na kadar. To je to. Neka si nam želju ispunila. Jede da ruku. Gledaj me. Malo još da isteglimo noge. Ovo je razmikulo nam je dupetom. Što je ovo, ljudi? 50 epizoda televizor čekamo. Jo, ljudi. I vidi, stvarno su žute boje na televizor. Kažu, ko čeka, taj to čeka. Ovo ti se najviše sviđa pozadine. Znamo sam! Enili. Ljudi. Nije nam dobro. Oh, vidi novi momenti. Opa! A dobro, ne moraš ako neće. Moraš, ti moraš. Mora. Ti moraš! Ako misliš da uradiš još? Eto. Eto. O, kako je ovo, idem kući pa kod komšije. Kako se sve vaga? Evo me kući, evo me kod komšije. I ovi iza. Ovo je... Nije vidio mi se ovako. Što mislim da džent nije dobro ispunuo?
Ovo crpi. Omekšivač mi nije ispravo. Pustite me da učim. Jadranka, o, i ti, i vi ste tu. 21 i 16. Veliki brat je rešio da ukućanima priušti radosti i ljubavi i zato im je dao dnevni zadatak ljubavno gnezdo. Svako od ukućana biće domaći na trominutnom sastanku za troje ukućana koje odabere da mu se udvaraju. Svaki ukućanin sme da bude izabran najviše tri puta. Ako zadatak bude uspešan, ukućane će veliki brat nagraditi muzikom, slatkišima i alkoholom. Prvi ukućanin koji je ušao u ljubavno gnezdo na sastanak je Aleksandra, koja je za svoje udvarače prethodno odabrala Ivana, Edina i Nikolu. Da se te bar malo zaintrigirao da posle kad dobijem moderne, kad odijemo u sobu sami, da kažemo jedno drugom nešto više o sebi, možda se nešto... Nije bitno da li ćemo prijatelj biti, uglavnom mislim da nas da možemo intimnije nešto. Ja sam se izgovarila. Ove, naravno, mislim da će imati puno toga da ti kažem. Evo, borio si me s nogu, bio odmah, znači, čim sam te videla. A ovo me sad odrepeđa. Ovako me niko još u životu nije muvao. I kao što vidiš, ja sad curim. Te mogu poljubit se? Gde? Poželiš. Može. Reci. Halo, koliko vas sati? Pa ne, zašto? Meni je malo tri minuta. Posle Ivana, Aleksandri se udvara Nikola. Zima je napolje. Mi ćemo se grati. Dođi. Tamo ima fotoaparat, možemo da napravimo zajedničku fotografiju. Ajmo, škljocni, Bigi. Krc. Škljocno je, Bigi. Gde si ti do sad? Ovce se razbežale, tebe nema. Ti se mene odvaraš. Da. Utvaraj mi. Ima umugovnici. Ne, hvala. E, doćete vama, sad će Bigi da zove sledeći. Pa da li ima? Vidi Loknice, jesi ispravio. Ma, strašno. Pa dobro, ako već, ovo je nov zadatak u tog. Daliborka je sledeći ukućanin koji odlazi u svoje ljubavno gnezdo. Postaviti pitanje. Da. Kada mi je veliki brat rekao da možemo da pitamo nešto nekoga, ono što nismo nikad pitali. Mm-hmm. Reci mi, onaj trenutak kad smo se vidjeli u kući, dakle, u 50 dana, da li postoji jedan trenutak kad se osjećala požuta za mnom. Ali sad iskreno. Da ćeš po iskrenosti. Mm-hmm. Pa mačak, znaš, nije da nije. Sledeće. Da li bi željela večeras da provedeš noć sa mnom? U mom krevetu, pošto znaš dovoljno, sam tri četane sam. Nije da ne možem. Reci mi, do koje granice bi išla sa mnom ovdje u kući veliko brata tvoj kamera? Baby, pa ti to već znaš. Više, a? Niko? Dragana ulazi u svoje ljubavno gnezdo.
Dragana je izabrala Savu, Edina i Nikolu za svoje udvarače. Sava se prvi udvara Dragani. Možete mi udjeliš još neki kompliment? Vrlo rada. Jer ja sam ovako... Nisam možda vi slučajno... Da vi niste... Vi ste meni vrlo poznati, ja vas znam. Da? Da vi niste bili u Velikom bratu možda. Pa ne bi sad da odem tu tajnu, ali možda. Joj, Dragana je iz Velikog brata. Čoveče, Banja Luka! Ja ću samo se opusti. Zanimljivo je, brzo proleti. Edin je u Draganinom ljubavnom gnezdu. Mi znamo odnekud. Nećemo se pretvarati, dakle, mi se znamo već odavno. Ovdje, pošto je prevručila, hoće li tebi smetati ona je... Ako se oslobodimo ove košlje. Pa ne, nikako. Slobodno. Hajde, znači, nastavljamo. Sve mi reci jednu stvar. Ona je... Šta je to što se dopada kod mene? Ja... Stani. Uopće ne što se dopada kod mene. Stani, bolo, pa čekaj. Ja mislim, ti me treba neke komplimente da udjeliš. Da, nastavit ću ja slobodno, samo ti reći. A šta, pa vidiš, sviđa mi se to... Pohotno muško tijelo, to, ti mišići, ti... Koji dio tijela ti je najprivlačiji kod mene? Sve. Aj, zamisli ovu situaciju. Ajde. Recimo... Znam da ti možda nezgodno, ali recimo, kad bi mogla sama da kreiraš svoje snove, da budem u tim snovima ja, što bi radila se sam? Evo ovako, što bi radila s tobom? Pa... Prvo bi te ovako... Jedino ne muze. Pa da, povijeliš taj, povijeliš svoju maštu, dakle, sa svim mojim tijema. Ovako... Raščupala košulju. Pa kad bi te krenula ovako gristi ovuda, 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 ako... Jesi ovdje od neke druge? Što misliš o ne? Da li bi kad imala seks pred kamerama? S tobom uvijek. Dakle, mi smo iz istog kraja, razumijemo se potpuno, znači iste stvari volimo. Što mi je vruće. Dakle, imat ćemo priliku da učinimo ono na kraju što želimo. Što mi je vruće, kada tebe muškarčinu. Reći sad jednu stvar, što mi interesuje jako. Šta ti misliš o seksu, da je odnosu za jednu noć? Ja mislim da je to potpuno u redu. Bez veze čak 30 dana. Da li bi učinila to s prijateljem nekim? Tako, s prijateljem. Ako te privlači. Naravno. Da li bi se pokala ako bi učinila nešto pod istom alkohola ili bilo koji je pijata? Dakle, ako bi nešto radila, a željela bi samo da budeš prijatelj s nekim. A poslije pip, nema kajanja. I? Šta bi s ovim komplimentima? Čulio sam sve što da ti kažem, ali iznenadila smo svojim odgovorima. Da li bi željela ovdje da budemo intimni nego ostali? Mare. Među vam i zatvori rad. Obija ona čutke po glavi. Da li bi vodila ljubav pred kamerama? Da! Odmah pređemo na stvar. Da ne čekamo ni svadbu, ni kuma, ni starog svata. A ja bi, nego ne znam šta će mi majka reći. Pa neće majka ništa reći. Joj, radisave! Čim izašla iz kuće da me ti primiš. Radisave, spadaju ovi cvjetovi od tebe. Joj, pa ja ne mogu da ti odolim, bre, znaš ti kod nas kako je kad je neko rumen. Kad je neko rumen, mi ga počitavo pocepamo.
Ali bolje mirišeš od mojih ovci. Jara, ti se me podsjećaš me na mog se Ivonju, stani malo. A ti se me dježi, bolo. Gdje da bježim, bre, dođi pa ovamo. Jaj! Jara, ti se me šta učinio, mene, preznoj me. Radi se me, radi se me. Zgužaj, bacim. Da si gađao, ne bi pogodio? Pa, mislim, ono, sušenje, nema problema. Možeš da mi sklopiš, staviš u sobu. Gdje ti je mikrofon? Tu je. Rekao je Bigi nešto da te podsjeti. Pa nije što da mi podsjeti, ja se vratio. Giancarlo odlazi u svoje ljubavno gnezdo. Posle Dragane i Daliborke, Sanja se udvara Giancarlu. Evo, sedi. Hvala. Kako se ti zoveš? Sanja. Sanja? Da. Ja sam Karlo. Joj, drago mi, imaš predivne oči. O, hvala. I ti također, moram da priznam. Hvala. Podsjećaju me na jednu jako, jako poznatu ličnost iz sveta filma. Stvarno? Da. Joj, to je tako divno. Nežne su ti ruke. O, hvala. Da. I malo vlažno, ovdje je dosta toplo. Pa, prija. Da. Znaš koja je to ličnost? Elizabeth Taylor. Stvarno? Joj, to mi je najveći kompliment koji sam dobila u životu. Ali stvarno. '22:58. Edin odlazi u svoje ljubavno gnezdo. Edin je odabrao Aleksandru, Daliborku i Draganu. Volio bih da provediš večeras noć sa mnom. U redu, učinjeno. Mogu da pustim muziku? A, naravno. Mogu prvo ove da te opustim pre. Svakako. Opa, Mićka, šta je ovo? Nije da te zbudio. Ćao, zove me za sledeće. Pa da, može. Pa ne, da je to, da glumiš, to bi bilo bez veze. To mi jeste fora da li glumiš. Gnjezdo. Ena odlazi u svoje ljubavno gnezdo. Njeni udvarači su Ivan, Daliborka i Sava. Evo ti jedan cvetić. Evo ja ću tebi pokloniti. Ozbiljno si. Da. Evo, ovdje ću ti ga. Samo, da li može? E, može. I kako da shvatim to? To shvati. Kao obećanje. E, pa, obećanje. Shvati kako želiš. Ne želim ja da ti sve razjašnjavam u samom početku. Moraš da mi obećaš. O, pa, da šta ovih, ti... ove tri minute koje smo proveli ovdje... Da? Da neće ostati samo tri minute. Pa, ne znam, ti bih žela da bude nešto duže. Pa, ne znam, da li, Jesi ja Luki, izvini. Jo, oprosti. Samo crni, nije meni. To, tigre! Ivane! A bravo, tigre! Opa! Ivane! Oh, draga moja. Radiš. Ja, bre, sneg, veje, ovo je, pa kao. Jo, kako si lepa. Ja, noće, na meni, ovo. Ma, baci noće, tako. Ne, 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 ne. Šurala sam da te vidim, jedno čekam. Jo, čekaj, kako si lepa. Pipni srce.
Sada ti moja, sada te berem zbog žena. I ti gošta moja. E, ovo će biti najzajem, Vivian. Da. Ko je? Morat ću čak ja da uzmem taj snimak za ovaj svoje intimne trenutke. Kako se vi zovete? Zovete? Ena. Ena, drago mi je. Sava. Sava, kao reka Sava. Da, baš ili tako. Ili Sava, Sava. Što na francuskom znači? Znači, vidjet ćemo se. Ne. Tako? Ne. Kako si? Kako si? Ja sam mislila, vidjet ćemo se. Kako ide? Vidjet ćemo se. Da li ti znaš, možda? Kako gađa, ja. Razumeš, ono, odmah direktno. Šta da kažeš? Infarkt, brate, ne, on. Smorio se čovjek. Nisam zanimljala, smorio se, mi ne odgovaralo. Ali onaj, volio bi malo da nam pusti zikače. Ena komentariše svoje udvarače. Da krenem iz početka, Ivan me iznenadio malo, zato što sam mislila da... Nisam očekivala od njega da će biti tako, kako da kažem, bio otvoreniji nego što je inače. Daca ja imam ovaj, odavno već tako neke fazone, to je bilo skroz očekivano. A Sava me iznenadio zato što sam mislila da će biti više otvoren. A činilo mi se kao da mu je malo neprijatno, kao da se malo zablokirao. Oči boje duge sad mi trebaju. Evo je, preznojem. Mokra, vlažna. Gde mi je daca? Daco! Gde si? Nemoj, a čekaš me, sad ću. Nikada ti nisi voleo. Posle Aleksandre i Jene, Jadranka se udvara Ivanu. Za onog koga se budem udavala, pa eto, ako budeš ti taj da znaš, kravu i tele. Krava se zove Šarulja. Aha, što zna? A svinje? Ovaj, ima... Imam ovaj, i 3 hektara zemlje daju mi. I... krmaču sa prasce. Ovaj... I čurići, pilići, sve. Ja sam bila oduševljena. Ja krenula, ti niste ovdje. Zvao si me da pričamo, posle si oduševljena. Ne, nisam. Želim da... Ajde za 2 minuta. Ne, Daco, nemoj to da vučeš, sve će kako bude. Čoveče, ja neću da gubim vreme. Dobro, kažeš ti meni. Volela bi meru da znam. Ja imam... Meru, kog dela tela volao bi da ovaj budem? Najintimnijeg. Najintimnijeg? U stvari, ja imam meru. Ja ću vama pokazati. Ako nije toliko, možete da idete. Mislim, svaka čast, jeste vi lepi, zgodni, to sve. Ali ako mera nije kao ono što meni treba, nemamo o čemu da pričamo. Onda da budimo otvoreni, slobodno pokažite ovaj... Znači, to je mera. Da, to je mera. Opušteno ili ovaj, u čvrstom stanju, u agregatnom? U čvrstom, ne treba, u čvrstom. Opušteno meni ništa ne znači. Šesnaest minuta posle ponoći. Došao je red na Nikolu da u svom ljubavnom gnezdu ugosti odabrane ukućane. Posle Sanje, Nikoli se udvara Ena. Imam neopustanu želju za... tobom. jako želim. Da ovaj, ja koliko sam ovo dugo žela da uradim. Da obavim ovaj šalić oko nogica i da im... Oh, Nikola! Daliborka se na poseban način udvara Nikoli. A neće neko naići? Da? Neće naići? Ne znam. Uuu, što ti je ovo? Što ti je ovo? Koje?
Hoćemo koristiti. Ne znam ja to otvoriti. Znaš ti? Ne. Ma nećemo ga. Ne stidi se da će. Slaba si, šta odima da radi? Ojde, ajma. Slaba si, nema mrtanja. O, Crnogorke, jeste sve takve. A, da priča nešto, ne, moraš ti sama sve da radiš. Ja sam se umorio. Od čega, od eksera, neksera? Ja više ne mogu. Nema, sad umoraš. Ja više ne mogu. Srećo moja, ne moraš više da me fališ. Ja bih volila da vidim tebe. Dozvolite da se skinem. Da. Volela bih. Ne znam. Ja ću, ja volim ja. Ja to volim. Ja stvarno ne znam. Još vrlo samo jedno da ti kažem. Da. Ako budeš imao ono što ja želim, moj si i Boži. Uzmi me! Ne, prvo moram da vidim. Čekaj da vidim šta imaš. Ja bre, pa ti si go kao žaba. Gde su ti malje? Vi ste meni sliči na one. Ćao, bola žabo, ćao! Jedan i 20. Ukućani su odustali od borbe sa paukovom mrežom. U toku dana su napravili više od 700 prekršaja. Sava i Nikola su sami zajedno napravili više od 460 prekršaja. Dragana u ispovedonici komentariše činjenicu da ukućani nisu prošli dnevni zadatak jer su napravili 7 neuspešnih sastanaka. Krivo mi je što smo retardirani sve jedno do drugog. Ne zna se ko je gori. To je nešto čemu volio da pričaš sa velikim bratom. Znači, zadnjih par dana sam jako, jako nervozna. Od one žurke, od onog svega. Znači, ne znam kako to na mene više odražava. Uglavnom samo znam da mi je krivo što ja i Ivan više nismo u odnosima kakvim smo bili. I da mi svaki dan, znači ono, kako prolazi vrijeme, sve više i više nedostaje. Narko, često nam se pogled, znači, onako sretnu i zadrže jedno na drugom, ali ništa. Znači, od te subote mi je baš ono grozno.